Zdravstvima, ja sam Milica, a ovo je Violeta. I danas ćemo raditi reakciju na ovaj keks. Ne znam kako se zove, ali dobro. I da, radit ću i reakcije i radit ću zezanje. Mislim, nisam s nikim sad radila zezanje, znaš što niko nije teo. I ajde da otvorimo, inače mi ovaj keks nikad nismo imali. Jedan jesam samo s mlijekom. Ovaj prvi se raspada, inače ima 4 komada. Raspada se. Izvali. Kamerman. I ja ću uzeti ove kalamine. Poleti. Ima ukus na onaj sok. Meni je na onaj sladoled voći. Meni isto na sok. Meni na sok od šumskog voća. Da, taj. Pa da što i jeste šum. Njam, njam, njam. Ba, lepo je. Tim svete, njam, njam, njam. Znači neko još možda? Ajmo modi ove polovne. Inače, ovo se jede za doručak. Može i za večer. S mlijekom. Imaj tostice. A da, ima možda. Prelepo je. Ja probam majice, majice. Ajde sad da probam sokove. Čekaj, sam tu. Sokiki. Ali lepši sokiki. Ne znam čeče. Čekaj, ovo je mam. Kamerman dobije, naravno. Ovo je, bađi samo. A meni je ovo moja čaša. Pa pominam kojstvo. Aha. Ja ću ovu moju šoljicu. Te čali pio. Da sam da sipam jogurt, ali... Ipak smo uzeli sok. Kako bi sam? Ovo je odlično. Da probamo zajedno. E, da, moram probati zajedno. Mmm, jako je lepo. Alo, kako je se? Oći kod mene. Njam, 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 njam. Mmm, njam, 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 njam. Jako je lepo, jeste vi malo. Meni je lepše obično. Meni je sa ovim. Meni je isto obično, pošto mogu se sad vladiti to. Tako kamerman. Njam, njam. Vidimo se. Ćao. Ćao.